Pa, mi smo u načelnoj raspravi rekli da se protivimo donošenju ovakvog jednog zakona, jer ne vidimo kakva bi bila svrha uopšte ovakvog zakona gde se formira ta takozvana Nacionalna akademija za javnu upravu. Ja bih skrenuo pažnju predlagačima da smo u obrazloženju ovog našeg amandmana dali jedan prikaz na šta će da liči ta akademija, jer ta akademija će da bude u stvari jedan protočni bojler gde će značajna sredstva da se raspodeljuju i nevladinim organizacijama poput CRTE, pa onda Evropski pokret u Srbiji, Centar za evropske politike, Trag fondacija, Grupa 484, jer navodno oni su van javne uprave osposobljeni da drže predavanja i da obrazuju ljude koji rade u javnoj upravi. To je prosto logički nemoguće. Usvajajući ovaj naš amandman, Srbija bi napravila uštedu od 4 miliona direktno u 2017. godini, a i svake sledeće godine značajna sredstva bi se ušparala. A moram da samo dopunim da ovo što bi se ušparalo nisu sredstva Srbije. To su sredstva koje je Vlada Republike Srbije obezbedila zadužujući se kod evropskih institucija. Jer ovo obrazovanje, usavršavanje je interes Evropske unije da državni službenici budu otprilike isti onakvi kakvi su službenici u Briselu u evropskoj administraciji. I mi se protivimo formiranju jedne paradržavne neformalne obrazovne institucije.